Mihajlo hoda ili otežano hoda ili ne može da hoda, mi ga nosimo u nekim situacijama. Tri godine je majka čekala taj ataluren i ukoliko on daleko bilo ne može više da deluje, kao što je slučaj sa vašim sinom, šta onda dalje? Pa pazite, upravo ono što sam malo prispomenuo, imamo informacije preko farmaceutske kompanije koja da kažem, pošto je to američka kompanija PTC, oni su sad u završnoj fazi istraživanja na dečacima koji ne hodaju. I oni očekuju da će ta istraživanja pokazati da ovaj lek može da se primenjuje i da ima pozitivna dejstva i na dečake koji ne hodaju. I oni će tog trenutka podneti zahtev da se, da kažem, u Evropi proširi lista. Znači, u Evropi je taj lek odobren, ali da se proširi da uključi dečake koji ne hodaju. Što znači da ćemo mi kao udruženje ovde u Srbiji insistirati da se ista pravila primene i na naše obolele dečake, znači da oni imaju, da kažem, ista prava kao i deca u Evropskoj uniji. A do tada? Tako da, a do tada? Pa do tada, nažalost, ostaje borba svakodnevna, znači da kažem, ono što nam je trenutno na raspolaganju, to je ova kortikosteroidna terapija, jako je bitno da se, da kažem, dečak ima fizikalnu terapiju, bilo sa fizioterapeutom, bilo sa roditeljima, znači taj jedan režim brige koji, da je žalo se to, roditelji uglavnom moraju dosta, većinom moraju sami, da kažem, da obavljaju. Mi smo se kao udruženje trudili, znači da omogućimo da postoji priručnik sa vežbama, znači to ima i na našem sajtu, znači mi vrlo, da kažem, blisko sarađujemo, da kažem, svi članovi, to su roditelji dečaka sa Dišenom, i onda razmenjujemo iskustva i da kažem, prikupljamo iskustva, komuniciramo i sa članovima ovih, da kažem, udruženja u drugim zemljama, znači po celom svetu, tako da smo, da kažem, prilično dobro obavešteni, imamo saznanje o svim novostima. Ono što je, da kažem, kod nas do sada se pokazalo ključan problem, to je što, da kažem, sredstva, odnosno budžet za retke bolesti na nivou Republike Srbije nije dovoljen da pokrije, da kažem, zahteve koje, da kažem, upućuju referentne, da kažem, zdravstvene ustanove za odobrenje terapija. Godišnja, izvinite, godišnja terapija atalurenom košta, koliko sam razumeo, 400.000 evra. Jeste. Godišnja terapija bi bila, da kažem, da, i mi, tako, to je ta informacija koju mi... Dobro, gde vi konkretno? Milan Stamenkov je u selu kod Pirota. Majka Ana, pretpostavljam da ima retku saradnju sa vama, jer je žena takva kakva je, živi u jednoj skromnoj porodici i nema te tehničke mogućnosti. Mihajlo nije išao na bilo kakvu kontrolu već dugo vremena. Kako vi, kad vodite decu na kontrole, kako Mihajlo da se nađe na kontroli kod doktorke, sad je neka Jelena Mladenović? Jeste, umeđu vremenu je, da kažem, činjenica da je doktorka profesorka Vedrana Rašić-Milić umeđu vremenu otišla u penziju, da je jedna druga doktorka, ja mislim sad na porodiljskom odsustvu, ali svakako, da kažem, doktorke koji dalje, da kažem, su na klinici, su upoznate i svakako treba, da kažem, održavati te redovne preglede, da se prati, znači jeste tu i Jelena, da kažem, Mladenović, ona sad preuzela deo pacijenata koji je bio kod drugih doktora, ali ja svakako, eto, upućujem, vi možete gospođi Ani da date moj kontakt, da se čujemo i mi svakako ćemo sa naše strane pomoći sve što je potrebno da kažem, da ono što je u našoj moći, da pružimo svu moguću pomoć, da se borimo i za svakodnevni život i za, da kažem... Ajte, molim vas, evo da vas zamolim u njeno ime.
Ja ću vam dati njen broj telefona, ipak je bolje da vi nju zovete i ako možete u narednih 10-15 dana da obezbedite kontrolu. Mihajlo podavno nije bio u Beogradu na kontroli. U redu, u redu. Jel može? Može, dogovoreno.